Malko ljudje su u svijetu s kojima Bog je bil darašli. Malko su koji imao talent za nešto. Postoje pak drugi ljudi na koji Bog je prolja mnoštvo talent. Isto tak je i deda Petar Gera iz Karaševa. Ima 87 godine, ješte radi i ume što god nešto da čini. Ume sudove da čini. Imala je interes za pčelarstvo. Doma ima nekoliko familija od čelka o kojima brine. Može da izmeri na starom kantaru težinu u dek. Ume da ispopeva celu misu od početka do kraja. Radil je u obluci, zidal je u kamen. Kad smo bili doma kod njega, pojavil nam je zid kojeg je ozidal kad je imal 30 godina. Zid ješte stoji pravo kad bi bil ozidan u čar. Radil je u polju, diguval je domove. Veleče niti on sam ne zna na koliko doma je radil kakon majstor. Može da radi s obe ruke. Radi šuvom rukom isto kako kad bi radil desno. Čak šuvom radi bolje nego li desno. Kad smo bili doma kod njega i govorili smo sašnjim, človek pripoveda. Treba da se radi, ne dobro da se sidi. U životu človek mora svo vreme da vrčka. To mu je izgleda i geslo života. Če kad smo ga pitali za koga je napravil sudak od 5 litri što ima u ateljeru, rekal nam je. Za unuci, da ostane suvenir. Da radiš i da maneš nešto iza tebe bilo je pravilo po kojem se je gidiral cel živ. To je jako pohvalno. Svet u kojem živimo, tehnika, civilizacija, stoji na ramenima taki ljudi koji su ganduvali na taki način. Zato mi smo odlučili kad smo čuli što sve ume da radi taj človek, da zabiležimo kratko nekoliko slike, ideje i znanje človeka Petra Gera. Da ostane kao primjer, jer kad gledaš i mi kao manjina smo se održali, očuvali smo kulturnu posebnost baš za to. Baš zahvaljujući takim ljudям koji su ganduvali i djelovali na taki način. Svaka čast, 87 godina i tolika moć da se radi i voli živ. Poslušajmo nekoliko riječi dede Petra Gere, prava je milina slušati njegove riječi. Pa u životu sam sve što god vidim očima mi, to sam sve umel da radim. I da zidam, i da delam, i da činim sudove, i da činim kace, i da činim držala za kose, za makar zašto da. Daval sam, prodaval sam sudove, da, daval sam. Odnesel je jedan dodil iz Anglije, odnesel jedan sudak u Angliju. Ja vi pitam zato, če sam čul, če predsjednik Mesić, kad je bil tu u Karaševu, vi ste mu napravili jedan malan sudak. Jes, da sam napravil. Jednoga sam napravil od jednoga u Elveciju je odnešen jedan. Što je najtežko da se napravi od tišljeraja, od ovoga svega što ste mi pripovedali? Pa sad nema take teškoće, če se radi mašinarija. Sad je lakota su abrikti. Kad sam toril kod vas u atelijer sam vidjel jedan malan sudak. Za koga ste popravili ga? Kada smo činili, dostali suvenire djecam, unucam. Što je interesantno kad slušaš pripovest dede Gere je, če on ne naučil od nikoga da radi sve ovo što ume da radi. Sve je naučil sam. I kad mu je trebalo rešenje za neku problemu u radi, izmislil si ju je sam, samo imaginacijom. Napravil si je sam instrumenti i oruđa koje su mu trebali u ateljeru. Jedna jako zanimljiva stvar kad uzmeš u obzir činjenicu da človek ne činil školu za tu meseriju. Ne naučil od nikoga i nema visoko obrazovanje. Poslušajmo što veli za te stvari. Od koga ste to naučili da radite? U životu nisam učil nigdje. Iz moje mišlje sam radil da napravim nešto. Kad vidim s očima mi, poslije ja to gledim da napravim. Napravljal sam i šušteri, kad ne bil kurent, ne bila abric. Rukom smo radili lamperi, vrata, obluci, sofre i mobile, tako. Stalažu unutra, u ateljeru sam vim vedel gramada skule. Da. Sam vedel čak, če neke su napravene od vas bile. Da. Ste morali da ih napravite sami. Da. Imate jedan šušter koji ima šrafove od dreva. Od dreva, da. Pa kako ste to napravili? Pa sam imao od šnelca što je drevo učinio, on je od brena. I onda sam napravio šušte što radi, čini
filijer ovej, da. I tako sam napravil to, da Što se dogodilo s komponentom ovom za brikt? Koju je tražil vaš nenad da mu napravite i niste umeli, niste znali kako da napravite dok ne bi napravili od dreva model. Sigurno, ovo što ste rekli, sjećam se, to je bilo negdje na početku karijere moje kad sam pričao da radim u fabriki i on je tel da napravi na sofri jedna strana koja da se duguje da mu je polako da radi, da šušterajka može 1 mm, 2 ili 3 da uzme od nje. Izmislili je kako da može da diguje sofru i ta komponenta, kako smo se mi dogovarali, ne sam mogao da izmislim što on vede. Sigurno on ju je vedeli, malja valja imaginaciju, spaciju kako se kaže. I onda on se sjetil preko noći se gandoval kako laj napravili je od dreva kako treba da bude i po tom skici što ne smo mogli da joj napravimo skicu za njom, od dreva toga sam nosil u fabriku i onda sam napravil kako da može od železa. Bilo nedeljo kod vas, pripovedali ste mi jednu tajnu, kako može da se napravi stružnjak. To malko znaju. Da, stružnjak može da se napravi od lipe. Drevo, lipa, butora se skopa, čučini drevo i onda može da se mu mete dno. Dno ne možda meteš kako na sudov ović da se račini. Samo moraš da ga meteš u žešku vodu, prvo da ga trasiraš i poslije da meteš u žešku vodu, on se raširi i poslije meteš mu dno. Dno ne možeš da meteš on za njim, Razumem što za mi drevom. povedate. Da. Če inako ne možeš da ga nabiješ kad ga ne meteš u žešku Pa vodu. ne možeš da ga nabiješ, on ne rada turiće, drevo je stisnuto. Onako drevo se malko raširi i meteš. Če ja vi to zato pitam, če to je jedna tajna, to malko majstori znaju tu stvar. Da. I treba da mu činiš utor, je šušter, utornjak, što da mu činiš utor. Ja vi pitam ovako, da mi kažete, što je poteško, da napraviš jedan sud velik od 500 litre ili je noga maloga od 5 litre? Pa je teško maloga da činiš. Če je mala radja je više nekako velika. Velika je popružena radja. To se dobije eksperijencom, tako znanje ili je poviše talent? Pa moraš da znaš oma kad pričmeš radju i dugu treba da ima ravnicu ona od ozgora i poslije je bombirana malko. I onda treba da uzmeš na svakim kraju treba da uzmeš centi i po da je duga pouska nego na polovini. Kako da može da se upeli, da se skupi. Kad sam bil tu jak ponapred s vami u atelijeru i kad ste radili, sam vedel jednu sofru, jako lepu, veliku. O što ste ju napravili? Od goruna. Od jednog parčeta ste napravili ili poviše? Ne, jedno parče gorun je bil taki imal je metar na korenini. I onda smo ga lepo donesi, oddelali brađbom i smo ga digli na skelu i smo firizam jedan gori i dva doli. Koncu je okoncovano kako je i tako sam napravilo. 12 centi je debela. Čuli smo, če možete da radite i šuvom rukom. Da, možemo. I tako ste mogli od početka ili vremenom ste se Ba, od dodali? početka tako. Mnogo sam vi petal za meseriju, kazali ste mi gramada tajne. Kažete mi, koji jašte majstori su bili tu u Karaševu koji su umeli da rade ovo što radite vi? Pa bili su majstori, bili kako se Nedeljka, Domanjanc. On je bil pa izuštitan da radi sudove, da radili dobri. Rakija, u kojem sudu je najdobro da sidi?
u bagrenu, Zašto? pa će ona dobije jedan lep žlti, lepo, no, dobije kolore. A u Gorunu? Jo, Gorunu je dobro, a Gorun mnogo jest dok on črni. Dok se izvadi črnjala, on poslije dobar i u Gorunu. Pa čo sam će se meti rakija i u jagodu? I jagoda je dobra, jako pa žlti rakija, nego jest druga jagoda retko drevo. Ne znaš kudi teče, ima pori i ne kudi je staven. Se gubi rakija u drugoj jagodi, stara jagoda. Mi vim zahvaljamo, če ste imali vreme da ni primnete i da ni mi spripovedate i želimo mi mnogo jašte zdravlje, jašte mnogo godine da radite i da živite. Hvala i vam, hvala. Napustili smo dom deda Petra Gere s velikim čuđenjem i zadovoljstvom u duši. Koliko život je interesantan, koliko svet i ljudje su interesantni za promatranje. Čak i u našem malem selu postoje ljudje koji imaju životnu pripovest koja bi se mogla metnuti u knjigi. Svaka čast dedi Petru Gere. Želimo ti dedo mnogo godine života, zdravlje, moć da možeš jašte mnogo godine da radiš i prenese svoje znanje na pomlade generacije.